Cicko na šupi izuzetno je jak. Izuzetno je jak. E tu je taj cigajner koji uvek hoće da vidi šta se dešava, gde je ko. Gde je tu ko, šta, kako. To je taj cigajner koji čuva ove meni bre cicke svo vreme bre gore. Izuzetno jak. Ja ovu cicku malo da pomazi, malo, ona je maza, jaka, kao nikad, ova jaka, crno-bela. Izuzetno jaka crno-bela koja se sada čisti. Tako jaka i tako snažna. Pozdrav, od mene i do ove jake cicke. I od ovoga snažnog cigajnera koji je tu. Ap, koji je jak, pozdrav.